Vojnice, probudi se, stižemo. Otkud ti, sine? Iz Valandova. Vojna pošta 33215. Nisam te danas očekivao. Kako me nisi očekivao? Pisao sam da dolazim. Tražio civilno odjelo da mi pošalješ. Mislio sam da dolaziš idućeg mjeseca. Mislio si? Da. Bilo te baš briga da li će da se vratim. Nemoj da si na kraj srca. Misliš da je meni lako? Bez briga sam. Izašao sam iz vojske kao vašljivi dezerter. U uniformi. A ne kao slobodni civil. Nisam imao para da ti kupim novo odelo. A vi niko ste staro ne šalje. Radice, da vidiš ko je došao! Kako su porasle moje sestrice? Jesu li te zauvek pustili iz vojske? Zauvek su me pustili. Zašto si onda u vojničkom odelu? Kako zašto? Pa zato što mi lepo stoji. Daj meni malo da probam. Molim te! Šta ste se raspištale? Ajde na preslačenje. Čuješ šta govorim? Napet mala. Nije li odgovara? Stigao si? Jesam. Lepo izgledaš. Kao da te vojska malo osvežila. Možda. Prešli smo da spavamo u tvoju sobu dok tebe nije bilo. Nadam se da se ne ljutiš. Gde je Seka? Seka? Otišla je od kuće. Neće više s nama da živi. Kaže da smo joj dojadili. Evo ti ćebe. Odmori se malo dok ti ja nešto ne spremim za jelo.
Mine, nema ništa novo. Pod milim Bogom, sa godinu dana koliko te nije bilo, ništa nisi propustio. Kao da se i ne živi, toliko otišlo sve u pizdu materinu. Politika ušla u narod i jeba majku ljudima. Niču nove partije na sve strane. Svi hoće vlast i kusi i repati. Pošten svet bi negde da se skloni dok prođe otimačina. Ali nema gde. U stvari, ima jedna novost. Čora opalio cecu. Nije moguće. Moguće, provereno. Obigravao 2 godine, kukao, molio i uspeo. Da ne poveruješ. Kakvo dupe. Šta je mutavi, šta gledaš? Kako je? Evo. Sine, ne dao Bog da njemu neka padne u šake. Propištala bi majčino mleko. Šta ćeš ti tu? Ajde, beži, beži, beži. Ljudi, smislio sam kako da sedemo na neku lovu. Šta je u pitanju? Trgovina. Nije neko kurvanje? Nije, posao čist ko suza. Ćao. Ćao ste. Ćao. Borko, Nataša te čeka napolju. Vidimo se. Bravo. Moje sam ti rekla da me ne ljubiš kad sam našminkana. Nema problema, srce. Izvoli, sedi. Idemo kod mene. Kako kod tebe? Ne brini ništa, nema mi niko kod kuće. Hajdemo! Sedi. Šta će da popiš? Neću ništa, pio sam pivo. Popi našto, sladak si kad se napiješ. Ima neki čalet u viski. Imaš još jedan video? Aha, dobio ga čalo od nekih poslovnih prijatelja. Šta je ovo? Neki Čaletov film. Zuri u njega po ceo dan. Kao ima i njega negde u tim žurnalima kada je bio mlad. Ne znam samo odakle mi sve to. Neka živi mir i saradnja među narodima. Cheers, my boyfriend. Da zdravstvujete, moja tijeuška. Zar Nataša nije sa školom? Nataša!
Šta tražiš ti ovdje? Tata, čekaj! Izlazi napolje! Tata, molim te! Napolje, rekao sam! Tata, molim te! Predsjedništvo Jugoslavije razmotrilo političko bezbednostno... Koliko puta sam rekao da neću da vidim sa njim, a onda ga još i u kuću dovlači! Sram te bilo! Šta imaš protiv njega? Dobar je mladic! Rekao sam da taj nesovi u kuću Ozaja Despotovića neće da uđe. A ti ako hoćeš da se inatiš, da nas brukaš, i mene, i familiju, i sve, ako hoćeš da deda mrtav u grobu se prevrće, idi kurvaj se, ali mi više sa njim na oči ne izlazi. Tata, šta to govoriš? Ja se ne kurvam! Ja Borka volim! Čula si šta sam rekao? Pod mojim krovom te ljubavi neće biti. Prestani da cmitriš. I bolje poslušaj oca. Ovo nije prvi put da ti se govori. Mi smo ludi! Ovo je! Našao. Ajde ući. Imam lepo slatko za tebe. Sama živiš ovdje? Ne, sa Zoranom. Ko je on? Nije odavde, sa Kosova. Upoznali smo se pre pola godine. Radi u hidrogradnji. Sad je trenutno u Libiji na terenu. Šalje mi odande po malo para i tako. Ja tražim posao ovdje, ali nisam sigurna da će biti nešto od toga. Morao sam da odem od kuće. Nisam više mogla da izdržim. Dari sam u posljednje vrijeme počela smetam na svakom koraku. Došlo mi je da se ubijem. Nisam imala izbora. Kako je slatko? Odlično. Gile! Gile! Dolazim. Zdravo, drugari! Zdravo! Znate li gdje ćete? U biznis. U biznis. A može li se znati o kakvom se to biznisu radi? Ne može. U pitanju su paralelni privredni tokovi koji nemaju veze sa reformama, izborima, republikama i pokrajinama i ostalim govnima. Striko, jede govna. Čist biznis, nadstranački. A ti se kao dete komunizma u to ne razumeš. Seri, seri, mali! Lako ti je kad te ja izdržavam, pičko jedna. Ništa ne radite, majke vam ga nabijem, samo tu da lutate. Brati, stvarno liči na Valensu. Kreten, zato i ne brije brkove, ajde. Zdravo, majstore. Zdravo.
Slušaj, prodaja dolazi u obzir samo na buvljaku. Meni 500 maraka po komadu, a vi koliko zaradite. Evo, roba je tu. Dogovoreno. Daj da utovarimo. Majke, mi mogao si da me ubiješ? Si bila u pećini? Nisam, bojala sam se sama. Hajde da vidimo kako nam je kuća. Kadanac i lanac, nije ih niko dirao. Sve tu. I pesme Laska Popi. Vrati mi moje krpice. Šta je sa mojim krpicama? Nećeš da ih vratiš? Nećeš? Pomešat ću ti dan i noć u glavi. Da mi ne crtaš školice po mozgu. Vidjet ćeš šta ću da ti radi. Došlo do guše, bre! Nema više gde! Podali smo se! Čega? Ostao što ja razgovaram s tobom, idi zovi direktora! Pa direktor nije tu, Žiko! Ne laži, dupelizac se na moga auto! Pavloviću, ti pazi šta govoriš! A mrš mi taj pojedan! Mrš mi taj pojedan! Direktore,
će sa vama da razgovaraju. Urlanjem i drekom. Ne pada mi na pamet. Šta da radimo? Osnivaju nekakav štrajkački odbor. Prete da pobune i ostale. To ne sme da se dopusti. Uvedite ih u halu, doći ću tamo. Mirjana! Izvolite, družni direktor. Pozovite mi sup. Načelnika Markovića. U redu. Idioti. Drugovi, nema više čekanja. Nema više nazad. Ako izgubimo samo jedan minut, mi smo izgubili sve. Tako je. Tako je. Samo Bože zdravlja. Drugovi. Bože zdravlja. Drugovi. Drugovi, direktor je naredio da uđete u halu. Doći ćemo tamo na razgovor. Kome bre naredio? Kome naredio? Kome naredio? Kući, svojoj ženi! Može da naređuje, valjda poručio! Poručio? Poručio, da! Naredio, m! Pa dobro! Evo, tako je! Poručio je! Poručio, u redu! Uđite u halu! Idemo u halu onda! Idemo! Marš, birokratska bagro! Gurno! Seko, sine! Odakle ti ovdje? Konkurisala sam za posao, pa... Ovdje kod nas? Kako ja to nisam znao? Pa što mi nisi rekla da povjerimo neku vezu? Ne treba mi ničija pomoć, mogu i sama. Moram da idem. Zdravo. Zdravo, zdravo. Marko Marijevićiće! Evo, vlasta da mi uzeo. Ne upravo. O, vojnik. Dobar dan. Vratio si se. Kume. Oduži dug otačbini kumče, alardera. Ne otačbini kume, nego državi. Dug se otačbini u ratu vraća, a rata još nema, hvala Bogu. Ovo je sve bilo za državu i njenu zajebanciju. Koju bro državu, kad nje još malo pa nema? Onoliko koliko ima. E! Nego, kako si ti i tvoj? A nije loš. Eto baš sad, Dari, pričam. Majka mi je bolesna, neće još dugo. Šta je? A ništa naročito. E, kumče, kumče, koliki poraste i vojsko služi. Stari se, kume. Ko da je juče bilo kad smo te nosili na krštenje u crkvu. Bila ti tada ovdje i majka, Minka. Lepa Dalmatinka. Bog da je dušu prosti, umre mlada. 2, 4, 3, javi se. Odmah nalazim. Idem, na dužnosti sam. Ne smem više. Pozdravite Sretena. Zdravo, kume. Ja u Vuku, a Vuk na vrata. Sidi da popijem. Moram da idem, na dužnosti sam. Mogli smo da popijem koji? Ne mogu, kume, služba zove. U zdravlje. U zdravlje. Isprati kuma. Bio sam kod Ceke. Teško živi. Treba da joj se pomogne. A ko danas lako živi, a? U ostalom, niko je nije bio po ušima da ide od kuće. Ušao neki đavo u nju pa misli da sve što leti da se jede. A ko zna zašto ona će da bude sama? Prestani da tako govoriš. Neću da prestanem da govorim. Zašto njoj ne narediš da prestane da me uvređa i priča svašta o meni? Ne priča svašta. Priča. Nego je samo rekla ono što je čula da drugi ljudi govore. A šta govore?
Šta drugi ljudi govore? Da sam kurva i raspiguća, jeli? Znači njoj veruješ, a i braniš je još. Ne branim je. Braniš, braniš. Ne branim. Nego ne dozvoljavam da me od rođene dece odvajaš. Ja te odvajam. Sram te bilo da te bilo. Gledala sam ih i patila ko rođena majka. Evo ti ga Borko ovdje neka kaže. Kaži Borko, jer nije tako. Što ćutiš? Vidim se kako si patila. Sad neće u rođenu kući da ti uđe. Neće da uđe. Zato što je. Zato što je baš sud. Zato što misli da je samo njoj u životu teško. Što svi treba da se sklanjamo samo njoj da bude lepo. Pa ne može tako. Ćuti! Može. Neću da ćutim. Dosta mi je svega. Dosta mi je. I tebe i ove kuće. Svega mi je dosta. Gde me Bog kazni da uđem pod ovaj krov? Gde me kazni da upropastim svoju mladost, svoj život, sve da upropastim? Da Bog da pao tu i ne digo se više! Da Bog da ti se prak zatrlo, da Bog da ti se spalilo, da Bog da ti se ognjište zatrlo, da Bog da! Ti ćeš ognjište da mi kuneš! Jebem li ti majku, brata? Zato što mi stalo... Pate me! Pate me! Kuću nećeš da je biješ! Vidiš šta mi radi! Silađu! Silađu! Ajmo, Koreanci, Japanci i ostali zapadni Nemci. Evo, sve, zadnji krik tehnologije. Tehnika narodu. Gospođo, za vas. Evo, divan poklon. Evo, za vas, gospođo, nemoj da stojite tu kod drvena Marija, nego priđite, kupite nešto. Ajmo, gospodine, evo za vas. Video rekorder, divan, jeftino, sve jeftino. Samo za vas. Sine, svi samo bleje, niko ništa ne kupuje. Šta se tamo prodaje? Prodaju prašak. Jebote, što mi nemamo prašak? Tehnika narodu, tehnika narodu. Video, videa, videu. Bravo. Singapurac, a? Za tebe samo 600 maraka. Ajde se, Đora. A šta imaš? Imam sve, ne znam šta vas interesuje. Prašak, satovi, upaljači, zavese, ženske. Radiš sa ovim Rumunima? I sa njima. Ovako, evo, 200 kila praška za televizor. Može? Može prašak i ona. Čekaj, moram da pitam. Šta je bilo? Ovako. Televizor za prašak i još 6 crvenih za karanje. Pošteno? Pošteno. Gde si pošao, momak? Dola na jezero. A šta ima tamo? Neki koncert. Takmičenje demo grupa. Aha. Čuo sam nešto o tome. Lepo države što omogućava tako nešto. Se širi bratstvo, jedinstvo, drugarstvo. To je ono pravo, ko nekad. A ne ovo što je bilo do pre neki dan, ovo komunističko. Ja imam sina. Inače, ja sam Bata Dobrica iz Hanovera, Nemačka. 25 godina sam ti ja u inozemstvu. I evo sad sam stigao malo ovde, na odmor. I on, moj sin, rodio se tamo. Uroš se zove. Otišu u Beograd da studira političke nauke. A šta ćeš? Neko i to mora da radi. A možda i voli. Izmetao se na njegove lude stričeve i oni volili politiku, ali najebali. Samo dobro, oni su bili budale i seljaci. Moj Uroš... Neće takav političar da bude, ni on siso vesla, ni on seljak naivac. Drugo će on da bude, drugo.
Dobroveče, Sreten Pavlović. Ja sam. Spremi se i pođi sa nama. Što se dogodilo? Ne znam, ređenje je takvo. Ajde, požuri. Zatvori vrat. Priveden je Pavlović. Gde treba da se javi? Vodi ga u sobu 33, kod načela. Razumem. Neka ostavi ličnu kartu. Daj ličnu kartu. Zdravo, Pavlović. Dobro večer. Uđi slobodno. Kako si? Ajde, izvoli, sedi. Mislim da se poznajemo među sobom. Drug Ozan Despotović i naš načelnik Marković. Možda popiješ nešto? Ne, ne. Ma, pi. U društvu se i Kaluđer ženi. Naredio sam da se izvrši. Zdravo. Zdravo, Pavloviću. Jeli, šta se to događa kod vas u kombinatu? Drug direktor je tu, vjerovatno nas je o svemu obavestio. Pa on nam je kazao ono što on može da zna, ali ništa nije mogao da kaže o neprijateljskoj delatnosti koja se tamo odvija. Ništa ne znam ni o kakvoj neprijateljskoj delatnosti. Kada no? Obustava rada, nagovaranje radnika na nerad i haos, to za tebe i tvoj kompanjona, onoga ovna predvodnika Žiku Valensu, nije nikakva neprijateljska delatnost. Ali to je naše pravo. Znamo da znaš koja su ti prava, ali postoje i dužnosti. Šta možeš da nam kažeš o tom Žiki Valensi? Šta mogu da kažem? Dobri smo prijatelji. Dobar je radnik. Ima ženu, troje dece, žena mu ne radi. Stanovi ko podstanari. To znamo i to te ne pitam. Interesuje nas šta on misli i koje su mu namere. Žika misli ono što i svi drugi. Ma svi ste vi isti. Pravite se naivni i pošteni, a ovo sve sam pohtopel. Pa niste pre ovu zemlju na prosjački štab doveli. Ne, ne, vi, ne drugi. Ništa drugo osim zabužanata niste bili. Dok su vam pričali da ste na vlasti, vi ste čutali i aplaudirali. Jer su vam za to čutanje i za taj aplauz plaćali nerad. Sad, kad je došlo vreme da se radi, vama smeta svaka vlast koja vam u oči kaže kakva ste govna. Slušaj, direktore, nemate prava da vređate. Šta? Podižeš glas? Možda i pretiš? Misliš, opet dolazi vaše vreme. Četničko. E pa nećete proći danas kao što niste ni onda. Ja nisam nikakav četnik. Niko šta si? Uvek si to bio. Sin ratnog zločinca. Krvo nije voda. Izdajnik! Samo si se pretvarao. Svi ste se pretvarali. Dobro, dobro. Ajde, smiri se. Sedi. Pavloviću, mislim da ti je poznato da su u ovoj zemlji trenutno na sceni neprijatelji svih boja. Oni bi da sruše sve, upropaste narod i otmu vlast. Ja nisam nikakav neprijatelj. Ne prekidaj, pusti da završim. To što ti radiš, onda taj Valensa i još nekolicina istomišljenika, nije dobro. Pazi da ti se ne obije o glavu. Nego ti ono beše imaš sina? Imam, iz prvog braka. Šta on radi? Ništa, vratio se iz vojske. Bez posla je. Želi da studira. A ja nemam čega da ga školujem. Onda nije čudo što se muva okolo i uznemirava devojku. Koju devojku? Ozrenovu ćerku. A ja to ne znam. To su njegove stvari. E pa nisu samo njegove. Nedam
svoje dete. Ne dam krv da vam se izmešu. Kaži mu da je se okane, inače ćemo drugačije razgovarati. Dobro, Pavloviću, da završimo. Ti imaš i ćerku, jeli? Da, stariju iz prvog braka, te devojčice iz drugog. Mislim na tu stariju. Ona je isto bez posla. Jeste. Pa eto, vidiš, to bi moglo nekako da se reši. U stvari, mi smo te i pozvali da ti to kažemo, ali nisi dozvolio. Ozren može da je zaposli ukoliko ti promeniš ponašanje u kolektivu i ukoliko pre svega utičeš na svoga sina da se okane njegove ćerke. Ti to možeš ako hoćeš. Znam, ali... Dobro razmisli. Ne moraš odmah da obećavaš. Ali znaj da mi možemo i drugačije. Sine, trebalo bi nešto da porazgovaramo. O čemu? Ima o čemu. Ako opet misliš da gnjaviš o mojoj budućnosti, nema šta da razgovaram. Sve znam o njoj. Brini o sebi i o svom životu. Ti se družiš sa ćerkom Ozrena Despotovića. Ne znam da ste se i koliko zbližili. Možda zavoleli. Ali bi bilo dobro da prekineš sa njom. Molio bih te to da učiniš, ako možeš. Mlad si, ima drugi devojak. Šta ti je bre? Šta polaziš? Dakle ti pravo da mi tako nešto govoriš? Ne govorim o sebi. Ja nisam važan. Nego Seki treba da se pomogne. Šta Seka ima s tim? I od kada si ti počeo da se brineš za nju? Ima. Ozren Despotović je obećao da Seku zaposli. Pod uslovom da ti prekineš sa njom, sa njegovom ćerkom. Ucenio te? Zar onaj koji ima vlast jednom ucenjuje? Zašto ga nisi oterao u pičku materinu? Šta bi ti me Seki pomogli? Eto, sad sve znaš. Čini što ti je volja. Ti izgleda ne voliš mnogo novac i bogatstvo.
Volim bogatstvo, ne volim novac. Pa to je isto. Nije. A možda tako govoriš zato što ti je deda bio predratni bogataš. A možda ti tako misliš zato što ti je ozren otac, posleratni bogataš. Komunista. Bez veze. O čemu smo našli da pričamo? Život kao ljudi, a ne kao stoka. Živa u Dinka Valensa! Nećemo više da radimo za druge, nesposobne lezilebovice, prodavce magle, gangstere! Dinka! Politički miting. Sve te slike i transparente odbacite, u protivnom prekinut ćemo zbor. Živjela demokratija i višepartijski sistem! Živjeli! Drugovi, mir. Ovo kako pojedinci diskutuju bez argumenata nije ništa drugo nego potpaljivanje suve slame. Svako mora da bude svestan posljedica onoga što govori. Za reč se javio Sreten Pavlović. Molim mir. Mir. Drugovi i drugarice, neću puno da govorim, bit ću kratak. Hoću da kažem da bismo trebali da budemo razumni i strpljivi. Stanje nije lako. Ali ne može ništa preko noći da se promeni. Ono što se preko noći menja, tek tako, preko kolena. Danju ni našta ne liči. Vi znate da je drug Ozren u kombinatu od njegovog osnivanja. Vi znate da je mnogo učinio ne samo za kombinat, nego i za grad u cjelini. Ua, izdajici i oportunisti! Ua! Drugovi, pa molim vas, drugovi, pustite čoveka da završi. Dole komunistički dupi uvlakači! Jedite gov na četici! Dati, mir! Ovo je namerna provokacija! Ko će da nas izigraju? Dobro je, Pavloviću. Kupili su te. Kratki smo slovom, nije mi jasno kako. Kad se razdužimo s televizorima, ne ostaje nam gotovo ništa. Jesi dobro broje?
Jesam. Izgleda da nas je čuma zajebo. U džakovima nije bilo po 50 kila. Koji smo mi somovi? Šta kaže? Kaže, ko nas jebe što nismo merili? Upravo je, kad smo ovce. Mislim da ovako više ne ide. Sve je postalo tako glupo i nepodnošljivo. Šta je glupo i nepodnošljivo? Pa sve ovo. Ti, ja. Ovaj kavez od grada. Ovo vreme. Borko, meni je teže nego tebi. Ali moraš da me shvatiš. Nekako će proći. U Beogradu ćemo biti zajedno. Ja ne idem u Beograd. Nemamo čega da studiram. Treba da nađem posao. Ja ću ti pomoći. Kako ćeš mi ti pomoći? Da uzimaš pare od Ozrana i da daješ meni. Meni njegove pare ne trebaju. Snaći ćemo se nekako. Kako ćemo se snaći? Da celog života bežimo i da se krijemo. I da čekamo dan u takvom sranju dok se ne zamrzimo. Mislim da je najbolje da raskinemo dok je vreme. Tako je najbolje za oboje. Borko, ti mene više ne voliš. To nema veze s ljubavlju. Ima veze. Ljubav je najvažnija. Ne fraziraj, molim te. Ne mogu da ti objašnjavam. Mlada si da razumeš. Ti si mlad, Borko. A ne ja. Nataša, šta se dogodiš? Ništa, pusti me. Kako je to ponašanje? Jesi li poludela? Jesam, poludela sam. Biću kurva, biću sve. Živit ću s kim ja hoću i kako ja hoću. Nataša! Učuti, đubre nevaspitano. Jel ti dobro? Dobro. Hoćeš da ti donesem lek? Ne. Ne.
Mladenac, dok kisneš. Ajde, upadaj. Što si sam? Petak veče, a ti sam. A ne smiješ da budeš sam, u tvojim godinama samoća može da bude mnogo gadna stvar. Ako se u tim godinama ne zbližiš s ljudima, nećeš nikad. A naročito sa ženama. Kako tu stojiš? Jebeš li šta? Nađe se. A nemoj ti meni nađe se. Ima da ima non stop. Od probirača nema jebača. Ako me drugi dodirne, ako me drugi zadrni, ako me drugi poljubi. Mlada sam, ako me drugi dodirne, ako me drugi zadrni, ako me drugi poljubi. Mlada sam, mlada sam. Živjeli, moram da ti kažem, mnogo mi se dopadaš. Ličiš mi na mog Uroša i on je isto tako čutljiv, kao i ti. Pričao sam za njega, otišao u Beograd, studira političke nauke. Nije hteo sa mnom u Nemačku, dodelili ga majici. Majici im ga nabijem, a on kapacitet, sve desetke. Znaš šta će onda bude za ovu našu Buraniju, političare, kad završi? Churchill! Samo pomalo me istra. Politika nikom još dobro nije donela. Nikom. Zna da upropasti i cele narode, a kamoli jednog čoveka. A ja njega jednog imam. Je pet život. Dobrice. Živjeli. Pa mi srce odmah stane. Ne treba mi ovaj život, neću noći, neću dane. Hoću samo da te vidim, pa mi srce odmah stane. Da je meni, da te vidim, pa da samo još jednom. Pa nek umrem od ljubavi, od ljubavi za tobom.
Gospodu pomolim si ja, Gospodi pomiluj. Jako ti jesi voskresenje i život, i pokoj usopšljaj rabe tvoje milici. Hriste Bože naš, i tebje slavu vosilajem s obeznačalnim tvojim ocem, i presvjatim i blagim i životvorjašim tvojim duhom, ninje i prisno i vo vijek i vijekov. Amin. Vo blaženom uspeni vječni pokoj podaš, Gospodi, duši usopšej rabje tvoje milici, i sotvorio i vječnu i upamija. Amin. Dragi prijatelji, u ovom teškom trenutku ja bih želao kratko u naše ime i u ime porodice da zahvalim što ste došli da onako kakav je red i običaj ispratimo dragu nam pokojnicu, moju majku. Da popijemo za pokoj njene duše. Neka je laka crna zemlja. Laka je bila. Idem ja da pomognem kumi oko posluženja. Ajde, pope, uzdravlje. Hvala, sinko, ja ne pijem lakiju. Imam čir. Koja tebe muka muči, te imaš čir. Je li Valenca? Kako naši revolucionarni poslovi? Onaj tvoj imenjak iz Poljske izgleda dobro gura. Lako je njemu. Kad iza njega stoji prava radnička klasa. Šta fali našoj radničkoj klasi? Fali joj mnogo. Sve jajare. Ovaj narod u svojoj istoriji nijedan posao nije mogao da završi. Zbog jajara i prodanih duša. Nismo nijednom pobedili, a da pre toga nismo debelo izdali. Sami sebe, naravno. Na svaku pobedu imamo dva poraza. Na svakog junaka buljuk izdajnika. A posle nam neko kriv, jeli? A za malo vlasti i za malo čara spremni smo da izdamo sve. Oca, majku, brata, sestru, narod, zemlju, sve! Kako juče, tako i danas. Jel sam u pravu, Sretene Pavloviću? Pa nismo valjda baš toliko rđavi. Jesmo, pope, nego šta smo? Rđavi smo, skripimo svud. Više nam ni jedno podmazivanje ne pomaže. Moramo da se menjamo celi. Gde si krenuo, Sretene Pavloviću? Što beziš od ljudi? Nismo gubavi. Idem u klozet. Ajde, idi, spišaj se. Pa se vrati, Sreto. Voleli bi ljudi tebe da čuju. Pokazao si da umeš da govoriš. Kad hoćeš i kad ti treba. Thank you.
Jesi pišao Pavloviću? Možda si probao i obraz da opereš? Ćutiš, Pavloviću? Bole tebe za našu muku. Važno je da si se ti nama popisao. Ispraznio se. Mora da si sad lakao tica. Prazan si. Sretene, Pavloviću. Nema u tebi ništa. Ponajmanje karaktera i savesti. Ne želi nikoga da vidi. Ali zašto? Mislim da je još uvijek u šoku. O motivima ubistva još ništa ne govori. A pokazuje snažno izražen nagon za samooptuživanje, što nije dobro. Ipak mislim da će sve to proći. Budimo strpljivi i sačekajmo, nema druge. A ja ću tražiti da bude prebačen odavde u zatvorsku bolnicu. Samo će vam biti bolje. Ukoliko dođe do nekih promjena, ja ću vam javiti. Ne brinite. Doviđenja. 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 Pomislio sam da bi se sreća osmehnula. Kombinatu su rekli da ima izgleda da budem primljena. Kako sada odem tamo? Gde su Milica i Radica? Odvela sam ih kod mojih na selo. Možeš ti spremim nešto da jedeš? Neću. Ja u subotu odlazim. Putujem. Gde? U Nemačku. Šta ćeš tamo? Idem da radim. Tako iznenada? Nije iznenada. Znači i ti nas ostavljaš. Ako? Ne tražim sažaljenje. S kim sam živjela, dosta sam milosti Božije imala. S kim si to živjela? Znaš ti. On je sada u zatvoru. Ima i obzira. Neka je. Nek robija kad je budala. Da nije, ne bi dozvolio da mu se to desi. Da upropašćava i sebe i nas. I njega je neko upropastio. Braniš ga. I treba. Otac ti je. Ali ne bežiš ti od kuće u Nemačku zato što ti je nužda. Nego od sramote. Od istog tog oca ubice. Šta ćemo mi koji nemamo gde da pobegnemo? To se ne pitaš. I nije te briga. Požuri, zakasniću. Meni ništa ne kupuj. Uskoro ću službeno u Minhen. I lepo se provedi. Atina je lep grad. Thank you.
Zašto ne otvaraš kapi? Druže direktore, ne možete u kombinat. Ne smijem da vas pustim. Ma šta je sad ovo? Kakav je to bezobrazluk? Tako nam je naređeno. Kako bre naređenje? Ko ovdje naređuje? Zovite Mirića! Zovi Ilića! Alo! Iliću! Ozrene, suspendovan si. Iliću, pa kakve su to gluposti? Kakva vražja suspenzija? Tako je odlučeno. Dok se sve ne okonča, tvoje prisustvo u kombinatu je nepoželjno. Iliću, pa to je puč! Pa ne možeš sa mnom tako da razgovaraš. Za ovo će neko da odgovara. Izvini, Ozrene. Zdravo. Druže direktore, da vam pomognem. Ne. Ne, ne. Hvala. Ko ti je ovo? Ne moraš da znaš. Novi mladić. Šta si htio? Da razgovaram. Pa razgovaram. Kad ideš za Beograd? Uskoro. Ja idem za Nemačku. Pa? Ništa, samo da znaš. Ostajem tamo. Zbog toga si želao da raskinem? Ne, nije zbog toga. Objasnit ću ti sve jednog dana. Kog dana? Zapravo... Došao sam da te pitam... Ako hoćeš da kreneš sa mnom. Gde da krenem sa tobom? U Nemačku. Ima prijatelja s kojim idem. Pametan je čovjek. Pomagao bi nam. Kasno je, moram da idem. Razmisli. Čekam te sutra u 8 na starom mestu. Nato! Značiš, bre, ti tu pizda ti materina, mutala. Ćao. Ćao. Jeba ću ti sestru mutala. Može jedno pivo, molim vas? Ne može, paljom. Bio sam kod Gileta. Kako je on?
tučenje, nije mu lako. Majka mu plače po ceo dan, otac isto tako. Otkačili od žalosti. Što ti ne svetiš kod njih? Ne mogu. Kako da im izađem noći? Morat ćeš jednog dana. Znam da ću morati. Dobro, Pavloviću, zašto ćutite? Sve sam rekao. Nisam izdao. Pavloviću, vi ste častan čovjek. I niste nikoga izdali. A vaš zločin je posljedica afekta, vaše trenutne neuračunljivosti. Uveren sam u to i zato hoću da vam pomognem. Ali da bi to mogao da dokažem i na sudu, morate biti iskreni i ispričati mi sve, ali sve. Šta se dogodilo onog kobnog popodne? Sve sam vam rekao. Niste. Imate svjedoke, oni su sve vidjeli. Nažalost, u vašem slučaju svjedoci ne mogu da pomognu. Jer oni su bili pored vas, a ne u vama. A zločin je izašao iz vas. Iz vaše duše i glave, koji je pre toga neko duboko ranio. Ubeđen sam u to. Molim vas. Ostavite me na miru. Nisam izdao. Pavloviću. Nisam zločinac. Nisam izdao. Tata. Šta ste došli? Idite, bežite! Ko vas je poslao? Oni! Tata! Raza! Raza! Pomoć! Pomoć! Ne osjećam se dobro. Preživjet ćeš. Sin. Tata. Jao, tata. Gdje je nitroglicerin?
mafioci. Da sednem. Može. Čujem da ideš u Nemačku. Da. Sine, hteo sam nešto da ti kažem. Mislim da bi trebalo da znaš šta se priča. Onog popodneva kad mi je ubijen brat, neki tip je video neke stvari. Da li je sve to istina, ali tako se priča. I mislio sam da bi to trebalo da znaš. Hvala ti što si mi rekao. Sine, srećan ti put. Pođi sa mnom.
Zar ti nisi otputovao? Kao što vidiš, nisam. Gde ćeš? Doveo sam ti još jednu mušteriju. Kume, čekaj. Borko. Šta ti hoćeš? Sedi dole. Ajde, sedi. Beži ga. Kume, kume, Radovane. Pardon, nisam vas upoznao. Ovo je moj drug, Muta. Muta voli žene i vozove, mada ga žene nešto neće. Ne znam zašto. Živ je stvor i on hoće svoje. Muško je! I onda rekoh, hajde da mu pomognem, pošto znam da je moja mamica po tom pitanju veoma milosrdna. Jel tako, mamice? Šta ti je, Borko, šta ti je? Šta? Možda nije dobar frajer? Ili ne miriše lepo? Ili te je možda strah? Hajde, viči! Viči u pomoć! Nek dođu ljudi da gledaju! Kako to radiš kad si mogla na parastosu u tuđoj kući, možeš i ovdje u svojoj! Kakva parastosu, šta pričaš? Borko, slušaj! Čuj! Na parastosu gde ti je muž poludeo, slušajući kako kao kućka steniš da drugi oko tebe plaču. Stoka ste i ti, Radovan Daro. Velika stoka. Borko, ćuti, molim te. Izaberi gde ćeš. Ovde na svetlu i na podu ili tamo u mraku i na krevetu. Muti je sve jedno. Borko, sine. Nemoj, kumim te, Bogom. Nemoj, poradi se i Milice, nemoj. Nemoj, molim te. Ajde. Nemoj, molim te. Nemoj, Borko, molim te. Joj, kumim te, Bogom. Nemoj. Budave. Jebi budalo, mutala. Napolje, mutavi skote! Napolje! Glava!